Nedelja. Mene inače i Idoli i Vlada Divljan i ova pesma podsjećaju na neki period srednje škole i studiranja. Dojde vreme. Ali ova pesma, kada sam je prvi put čula, ona je baš onako buru emocije izazvala u meni. Bukvalno, dok, mislim da se nije ni završila, ja sam već osetila šta je kraj. O muzici, glumi, pesmama koje voli i zašto, priča glumica Ivana Popović. Tri note, nedelja, 14.30, RTV 1.